100% poraz. I onda dođeš do zaključka, mislim sad možemo objektivno da gledamo, brate, sigurno ti poznaješ, brate, ljude u svom životu, svoje prijatelje, brate, poznanike, koji su recimo ti neki sad lepuškasti i ono, nemaju nešto mnogo sada tu žena oko sebe i obrnuto, to sam rekao. Isto tako mogu i gledaoci isto da se zapitaju, brate, i sigurno znaju te neke ljude koji ono rekli bi, kad bi ga video ovako, rekao bi buraz, ma ono, ajde vozi, razumeš, dečko paljba. A zato buraz dečko u ribicama, ovo ono svako večer nekad riba, ovo zezanje. Tako da ti, brate, dolaziš do zaključka da fizički izgled kod muškarca u muško-ženskim odnosima je apsolutno nebitan. Ajde, možda je, brate, na petom mjestu, brate, po toj nekoj hijerarhiji bitnih stvari. Tako da buraz ovo brkovi, brate, bukvalno ono nije ni bitno. To jedino, brate, kad si u vezi pa onda riba, znaš ono kad riba ono pa kao malo ti ono prigovori, pa kao valjalo, pa nije, pa naš ovo, pa ono i ti fazoni. Ali ovako kad si ti ono van veze i to kad sad upoznava je to, nema tu zamerke, buraz. I jedino ako zbog brkova će da ti iskulira neka i da zapostavi sve tvoje kvalitete, samo da što ti imaš brkove ili recimo nekakvu frizuru. Mislim, ima i toga, a to su već ograničene, brate, majmunke, a to nas, jeli, složili smo se, ne interesuje. Tako da, buraz, brkovi prolaze do jaja. A samo zašto ja prolazim da jaja i moja priča i cela priča oko mene, ja tu kao ume malo se snađem, malo neku priču se rafilujem, zato prolaze. I isto tako ne bi prolazili brkovi, brate, kad ja ne bi znao sve to da uradim, kad ja ne bi bio, ne znam, sad neki lik koji kao nešto ima sad iza sebe. To u ovim ljudskim nekim parametrima je kao nešto dobro, brate, da sam ja kao negdje se kotiram kao, brate, lik koji je malo kao iznad proseka, brate, mada ja tu ne bi ništa veličao, jer je to sve prosečno, mislim, to što sam ja uradio, ove neke druge stvari su malo, nisu baš prosečne. Kažu obično da devojke da je važnije taj stav, duhovitost, pa negdje pozicije u društvu, kako umeš da se snađeš u društvu, da je sve to mnogo važnije nego taj fizički izgled, ali da li je sa obrnute strane, da li je muškarcima važan isključivo fizički izgled žena i da li žene imaju ozbiljne komplekse zbog toga? Brate, opet pričam, ima ljudi svakakvih. I očigledno da mnogim ljudima je bitna samo fizički izgled. Ali to je zato što oni idu na taj neki kvantitet, brate, i on, brate, sa tom ribom ne planira ništa ozbiljno, niti čak duže od jednog dana. I onda, brate, u tom nekom tripu, logično da ti je bitan samo ovaj fizički izgled, jer ti ćeš nju slušati tu jedno pola sata. Sad, brate, će ona nešto da kenja, ti kao, ha, ha, jeste, jeste, i onda kad, brate, je ono, odereš, brate, nećeš ni videti, brate, nikad više životu, i u tom tripu, i ljudima koji su u tom gasu, isključivo u tom gasu, brate, je bitno samo fizički.